Visoki rtanj tog dana na čisti ponedjeljak bio je nekako jako daleko, gotovo nedostižan. Zbog guste magle jednostavno nije se ni video. Ali kome je on tog ponedjeljka uopšte i padao na pamet? Do juče usnuli krajnje povučeni Boljevac počeo je da diše punim plućima. Varošica sa oko 3800 stanovnika odjednom je oživela. Gore, na početku glavne ulice, koja je celom svojom dužinom presecala ovaj gradić na dva dela, ječele su trube. Tako je počela 22. muška bekrijada. I kako to red nalaže, krenulo se od kuće ovogodišnjeg kolačara. I ovog puta bekrije su krenule put groblja kako bi odali počast pokojnim bekrijama, pre svega osnivaču. Sa bekrijadom Boljevcu. Ta zabava je počela u jednoj maloj kafani koja se zvala Jelena. Tu je bilo nekoliko njih koji su voljeli čašicu da popiju i da se druže svakodnevno u kafani. Rešili su da naprave i oni da imaju jednu njihovu zabavu. I to su doneli odluku da se zove Bekrijska zabava. Praćeni zvucima knjaževačkih Timočana, bekrije su se polako, s uživanjem kako samo oni znaju, približavali mestu takmičenja. Za to vreme, prošlogodišnji kolačar Zoran Pavlović, uz pomoć VHS snimaka, obnavljao je omiljeno gradivo i polako se spremao za novi nastup. Prošle godine ja sam bio kolačar na 21. bekrijadu, pravljen je kolač ovoliki veliki, mnogo se pojelo, a još više popilo, a ove godine muzika počinje od mog stola kao prethodnog kolačara, a završava kod sadašnjeg kolačara. Ženo, ode ja na bekrijadu, vidimo se sutra. Ajde, drugare, da smo živi, zdravi. Živjeli. Na drugoj strani pre kafane neki svratiše u kafanu, tek malo da se zagreju. Muzika ide od stola do stola, svakom udovolji po pesmi. To su četiri pravila. Prvo, znači da je to čist ponedeljak znači prvi. Znači onda drugo je da obavezno bude jagnje za stolom. Treće pravilo, znači da mora da bude pleh muzika i četvrto, da nema žena. Možemo dalje, rekoše bekrije. Vreme je da se prione na posao, duga je noć. Ljudi različitih zanimanja, njih oko 300, došlo je u Boljevac iz Kruševca, Leskovca, Paraćina, Niša, Beograda, Zaječara. Sad ulazim u 80. Ovo je 22. po redu bekrijada, jeste li od samog početka? 22. Bila je pre toga još jedna, ali nije važno, to je malo bilo, ali 22. od kako je započeto, ja nisam ni jednu ispustio. Kako je bila prva, jeste sećate? Prva je bila...
mnogo sa spokojnoga prtka smo bili zajedno, kažem, naša je započenica. To je bilo evo ovako, nije mnogo bilo, ali posle se sve produžovalo i sad se napunilo da ne može hotel da već stane. Krenulo se žestoko, a tako je i ostalo. Zabušavanja ovde nema. Kad se radi, ima da se radi. Kažu da Bekrijada traje do 2-3 pa i do 10 ujutru. Hoćete li da izdržite? Pa pre nekoliko godina je trajala baš za našim stolom do pola 11. Ujutru. Posle obilne večere, pića, veselja, mi smo otišli na doručak po burek. Pre nekoliko godina je tako bilo. Ono što primećujem, nema žena. Koliko vam nedostaju? Ni malo. Ove večeri ni malo. Šta je vama vaša žena rekla kad ste krenuli na Bekrijadu? Ništa. A vi njoj? Ništa. Pa hteo sam nešto da joj kažem, ali je već otišla na posao. Da li je to sudbina ili ko zna šta li je, tek polako su svi plovili u istom pravcu. Ovo je jedno od retkih mesta na kome se zaboravljaju ružne stvari. Sve je to odjednom postalo nekako daleko. Izbrisano je ružno juče, ne postoji neizvesno sutra. Ovo je veče samo za sebe. Dok je usnuli Boljevac uživao u svojoj izdvojenoj tišini, u zadimljenoj gradskoj kafani svaki od 26 stolova bio je pozornica za sebe, praznik za objektiv kamere. Ječale su trube, tresao se pod, jelo se i pilo. I opet pilo. Baš ovako je bilo. Da li neko uopšte zna koliko se je tačno pojelo i popilo tog dana, večeri, noći i jutra? Dobro obavešteni kažu 28 jagnjandi, oko 500 litara vina,
80 do 90 litara rakije i mnogo piva. Radilo se muški. Trud se posebno isplatio doktoru Nebojši Marjanoviću iz Boljevca, koji je poneo titulu prvog Bekrije. Bilo je ludo i zabavno, i naporno, reklo bi se, ali ko bi vam to ovde priznao? Jedino znoj sa čela, natovareni želudac ili možda prepuna bešika. Tog jutra trotoari u Boljevcu bili su klizavi kao nikad do tada. Znaju to dobro Bekrije, ali ko bi to pamtio? Thank you.